Veliki pozdrav svima, nadam se da ste dobro. I evo, kao što vidite, ponovo je sa mnom Marija, harmonija duše, ja ću joj ponovo. I nas već smo tako završile snimanje jednog videa koji ste verovatno gledali u ovom trenutku. I zapričala se i Vokend rekao, čekajte me da ja vas uključim da nastavite o još jednoj interesantnoj temi. Naime, svi vi koji ste gledali prošli video, dotakle smo se teme o ženskom principu, odnosno ženskoj energiji. I ja sam tu počela Mariju malo da ispitujem i rekao, ajde da snimimo ipak video na ovu temu, mislim da šteta je da ostane nezabeleženo. I evo sad smo upravo konstatovale zaista da ženska energija jeste nešto na čemu mnoge žene zapravo danas treba da porade. Slažem se. Negde ja bih samo gradila ženska energija i muška energija nema veze sa polom. Znači, to je nešto što oba pola imaju u sebi. U sebi jednu i drugu. Tako je. Znači, taj yin-yang, taj balans je zapravo ključ. E sad, desilo se da kod žena u posljednjih 20-30 godina se taj princip muške energije podigao na jako visok nivo da bismo, po znacima navoda, preživele u muškom svetu. Tako je, dobro. I onda smo otišle sve u jednu veliku krajnost. A to je da, pored toga što smo žene, mi smo i muškarci. Znači, sve preuzimamo na sebe. Znači, duplo. Sve, da. To je što sam malo pre rekla, da kada se probudio, to jest javio feminizam, on je sa sobom doneo tu borbu za ženska prava, za ravnopravnost, ali upravo ta borba jeste princip muške energije, to je agresivnost, to je negde ta agresija i to je isto muška energija, da se mi borimo stalno za nešto. Negde razlika između te muške i ženske energije, glavna je, znači muška energija je energija akcije, muška energija daje, pruža, reaguje brzo, vidi samo usko, a ženska energija je onako blaga, vidi širu sliku, kreativna i tako dalje. I sad ok je da mi imamo jedan i drugi princip. Apsolutno, da. Naprimjer, telo žensko je po prirodi jelo oblo, muško je ravno, jer takav je protok energije u nama. Međutim, vremenom, ako se primetilo, naprimjer, u sportovima ekipnim da su žene, one vremenom dobijaju ravna tela. Tako je, mislim, te neke muške karakteristike, da. Imamo sve češće problema sa policističnim jajnicima, plodnost, hormoni, štitna žlezda, to su sve ženske stvari, znači telo vrišti, ono... Traži žensku energiju zapravo, tu izbalansiran. Da. I onda negde ja sam počela da primećujem kod sebe, mislim, to znam dosta dugo, da kao ja sam stalno u tom muškom principu. Takođe. Sve ti rešavaš. Ja se sećam i u mom bivšem braku, znači to sve ja radim. Naravno, da. Ti ovo radi, ti ovo reši, ti ovo obezbedi, ti ovo plati, ti ovo završi, ti... I sve vreme to je taj princip majke. Pusti ja ću. Nemoj ti ništa da brineš. Da, ja to jesam, recimo, lično ponela iz svoje porodice. Tako je. Ja sam to samo preslikala. Tako je. Tako je, pusti ti, ja ću to da završim. Nije meni teško. Lakše je meni, to mi žene radimo. E, lakše je meni da ja uradim... Ja sama nego njega da čekam. Nego sada njega da čekam da on pusti. I onda to radimo i na poslu. Lakše nam je da mi obavimo, nego da pustimo, da nekom delegiramo. Ne, onda se umaramo, trošimo, razboljevamo i posle su nam svi drugi su nam krivi. Mislim, negde kada radiš, ja sam dugo radila u muškoj, to jest u muškoj firmi, mogu tako da nazovem, jer je IT u pitanju, radila sam u marketing sektoru, i ti negde vremenom kao žena stvoriš taj gard od muškaraca, jer ne bi da u profesionalnom smislu... Tako je, jer oni umeju da protumače ti, čim se malo nasmeješ, fina si, to je flert. I onda negde stvorimo tu masku ledene kraljice, razumeš, onda ta maska ledene kraljice uđe i vozi ko muško, vuče kese, radi ovo i odjedno. I ta ledena kraljica na kraju krajeva ne možda isključiš po želji, pa kao kad izađem sa posla, ja postajem žensko, ti postajaš to i ovako u svakodnevnom životu. U nekim privatnim kontaktima, to je ono što sam ja recimo primetila kod sebe. Odnosno, nisam ni sama primetila, nego su mi iz okoline rekli da ti deluješ tako profi nekako, kao... A ja kao, uopšte nisam imala taj utisak, ali da, deluješ zaista u nekim momentima kao ledena kraljica. Ledena kraljica, da. I to je ono što smo pričali malo pre na našim prostorima, nas u porodicama, uglavnom mene je isto tata i danas zove sine. Sine, to je to ono. A svi ostali brate. Sine, ma ti si moj brat, ti ovo, mislim. I onda prosto, ono, vidim da sve više žena je prosto rešilo da je stvarno s tim dosta, zato što stvarno telo nam strada. Umor. Ja sam se recimo u jednom trenutku zaista od toga umorila. Da,
Marila, neću više, mislim. Da, to je taj moment da sam ja sebi rekla, ne mogu pre više. Imam utisak da ih sve nosim na kiču. Ući će mi kičma, mislim, ostaću im balon. Pa jeste. To je taj osjećaj da je sve na tebi. Ako ja stanem, staju svi. I taj neki pritisak koji ti onda sam sebi stvoriš, vremenom i nauči druge ljude da očekuju da ćeš uvek ti. I onda zaista stvarno proizvedeš situaciju gde ljudi očekuju i da kad ti prvi put kažeš da nešto ne možeš, svi ostanu šokirani. I negde su navikli da se oslone da ćeš ti to rešiti. Tako je, tako je. Ti ćeš to rešiti kao to je to, idemo dalje. Kako u svemu tome se vratiti nekoj svoj prirodi i kako to zapravo utiče na muškarce? Jer evo, konstatovali smo obe da što su žene više u toj muškoj energiji, muškarci postaju defanzivniji, pasivniji. Čak i u tim muško-ženskim odnosima imaju sve manju potrebu za inicijativom. Pre je bilo nezamislivo da muškarac ne bude taj koji čini prvi korak, koji zove, koji negde pokazuje veće interesovanje na početku, dok je sada to sve opet spalo na žene. Da, i to se promenilo. Ima divna radionica, program od Lave Nikolić, koja se zove Energy Fit žene. Ona se dosta dobro bavi time. Dobro. I baš je ona pričala koja je to istina, da mi koliko sve smo više dominantne, baš si pravo reč rekla, oni su pasivni. I oni odlaze u pasivnost, pasivnost, pasivnost i na kraju im se smuči. I sad, to nije dobra stvar ni za nas, jer mi kada sve preuzimamo na sebe, oni nemaju priliku da nešto urade. Zaista, znači, s jedne strane gledajte to kao ono, neka bude fair igra. Kastrirate muškarce. Ali jeste, stvarno. Mislim, ja sam kod sebe, evo, juče sam pričala o tome koliko sam ja navikla da ja sama sebi sve, znači, sa poslednjim partnerom s kojim sam, ono, otišla smo na piće i to, ja sam sve vreme u anksioznosti samo da ja platim, ne on. Da, da. I onda plati, i onda plati, i on plati piće, meni je neprijatno, jer sve vreme ti je taj moment, ja nešto onda dugujem, neće on meni, ja sam nezavisna, ja polako, znači, mi žene sad mislimo, on ako je platio, kao smak sveta je. Mislim, ta razmena muško-ženske energije je kompenzacija. Da. Okej, ako on jednu stvar obezbedi, mi obezbedimo drugu stvar. Ne moramo mi sve. Tako je, tako je. Znači, možda njemu ne znači ništa to što ću ja platiti ili ja završiti, više mu znači da sam mu tu kao podrška. A i znači mu verovatno da se osjeća kao muškarac. Da je to plaćanje kafe ili pića ili čega god zapravo samo, posebno u početku, negde prilika njima da se osete i kao zaštitnici i kao neko ko po prirodi bi zapravo trebalo da bude tu da obezbedi ženi sigurnost. Jeste, dosta toga se promenilo. Ja kad pričam sa starijim generacijama, da, to. Onda tek vidim, mislim, jer kao možda nismo ni stigle da posvedočimo toliko tom vremenu koliko su one. Kako je to bilo drugačije, uvek je muškarac inicirao nešto. Mislim, okej, evo, na selu čist primer. Znalo se ranije uvek ko obezbeđuje kuću. Znači, u kući deda donosi sve, otac kogod. Žena vodi računa o drugim stvarima i to je ta neka kompenzacija, to prirodno razmenjivanje. Prosto, ne mora žena sve na sebe da preuzima. I ne treba, i ne treba. Ja sam baš sa Bokejem imala jedan klip koji on obrisao, ali nema veze. Na tu temu, ali smo ovde pričali pod utisima 8. marta. Jer ja nekako na taj dan kad vidim razne tekstove gde žene kreću, ja sam u zonu da li je moguće, da li su ove žene poludele, da ovoliko ne vide, da samo sebi prave mnogo goru situaciju. Jer šta se onda desi? Ti muškarci se okrenu zaista ženama koje možda objektivno nemaju ni blizu kvaliteta kao neke druge žene, ali se pored njih oni osjećaju onako kako je prirodan položaj. Kao muškarci, kao dominantni, kao jaki i njima zapravo to prija, dok sa nekom ženom koja koliko god imala nekih objektivnih kvaliteta se oni osjećaju loše ako je ona veće muško od njih. Tako je, da. To je taj moment kod nas žena što mi smo zaboravile da ih pustimo
da oni ovaj, budu dominanti. Kažemo, drugarice, nemam kad ni da se femkam, ni da tvrdim pazar, ništa kao... Kaže, kad će mene neko da juri, a ja da kao glumim da ne. Ali da glumim, da ne. Pa da glumi kao malo, eto čisto, ali stvari da. Da, to je taj moment. Mi totalno pritisnemo sa svih strana, oni više ne znaju gde se nalaze. Sve to već završeno, sve već skuveno, letovanje je plaćeno, sve je gotovo, nema više ti šta da misliš. Lako. Mislim, poenta je da žena bude nezavisna, da bude stabilna, da bude sigurna i tako dalje, ali pored toga to ne isključuje jedno drugo. Ja sam nezavisna u svakom smislu, i financijskom, i emotivnom i tako dalje, ali u sebe želim partnera pored kog mogu da budem, da se osetim sigurno. Razumeš, da ne moramo da se takmičimo, jer mi žene uđemo u takmičenje, a u tom takmičenju uglavnom... Mi gubimo uvek, kako god okreneš. Mi gubimo, a mnogo damo, mnogo se potrošimo. I mislim da je to jedna od najvećih prevara današnjeg vremena, da žene moraju da imaju zapravo sve karakteristike. Mi smo postali kao jako lepo sređeni, doterani, skockani muškarci. Čak i u fizičkom smislu, u jednom periodu sam primetila da nekako se... insistira na tim nekim muškim karakterima. Ajde sad svi da imamo mišića, ajde da smo sve sa ploščicama, ajde sa... Mislim, okej, naravno. Ali opet, po meni, i taj moment da žena treba i u tom fizičkom smislu da ide protiv neke ženske prirode nije privlačan muškarcima. Tako je, pa obrati pažnju, na primjer, na odeću i mušku i žensku dosta se izmenila. Odnosno, diktiraju takve standarde da muška odeća sve više liči na žensku. To su uske, kratke pantalone. A, na primjer, ženska, to su ovolike košulje. Da, one kao oversize, da, patike, pocepane farmerke, jes. Pocepane, odjednom smo se zamenili ljudi, kao dajte zamenimo ranije, neko je ovde pogrešio, mislim. Ja sam par puta bila u situacijama da kad se neka žena sredi, ali stvarno onako ženstveno obuča, kažu, ja vidi kao neka tetka. Ili ja kad obučam haljinu neku, onako ono nešto na cvetiće, šta si se tu kao neka baba obuka? Da ti kažem, ili znaš, odeš s drugaricama na piće štiklom, ona će ti reći, opa, gde si ti krenula posle, da. Jes. Potpuno smo izgubile taj moment nege. I kako sad mi da vratimo to što smo, eto, nije prekasno, sigurna sam, posebno na individualnom nivou, naravno svako od nas može i tekako da uzme svoj život u svoje ruke, kako poraditi na tome da se vratimo mi ženskoj energiji i samim tim verovatno da postanemo i privlačni tim jakim i dominantnim muškarcima, jer i oni sigurno reaguju na žensku energiju. Sigurno, mislim, cijela poenta je da se mi zapravo osetimo dobro, i da žene prestanu, to jest da smanje taj princip muške energije, da bi prvo prestale toliko da oboljevaju od svega i svačega, što gađa ženske organe, onda da se osjećaju bolje. Evo nam ga Boki, klasičan primer muške energije. One sirove. Ulazi, prolazi. Super. Sjajno. Prva stvar koju bih rekla, to je da žene krenu da se neguju, da obraćaju pažnju na svoje potrebe. To je nešto što smo sve mi negde usput zaboravile. Sve nekako dan nam prolazi, a kao, a šta je sa mnom? Da vode račun o svojim potrebama, da obrate pažnju kako se oblače. Ne samo da to mora da bude haljina, ali da se ona osjeća ženstveno. Tako je. Ta vežba sa štiklama, to je vežba koju Lava Nikolić govori, to je obuj štikla nedelju dana, ona je čak imala jedan izazov, čini mi se, da nosi štikla nedelju dana, ali ne da bi ti bila sad kao privlačnija na štiklama, nego kad si na štiklama radiš sve polako, ne možeš da trčiš. Drugačije hodaš, sigurno je, i sve je drugačije, da. Naravno, apsolutno. Znači, negde ta nega i ono glavno da ih pustimo, znači da ih pustimo da oni urade. To se vežba. Vežba se primanjem komplimenata. Kada nam neko da kompliment, prvi korak je da ga ne demantuješ. Hvala. Ja bi negde na uši progovorila onda kao... Klimni glavom, ono. Traži pomoć. Znači, ako imate sinove, braću, drugare, muževe, tražite pomoć. Znači, jel možeš da odeš do prodavnice ti? Jel možeš ti da ovo poneseš? E, pokvarila se sijalica, ali bi mogu, molim te ti da je zameniš. Znači, tražimo pomoć da oni nešto urade. Pazi kakva win-win situacija. Oni se osjećaju dobro i mi se osjećamo dobro. Znači, kad sam ja sebe uhvatila da sam totalno skrenula s puta, ja na treningu teretani uzela da stavljam neke, neko burđurija, katastrofa,
tovarim i dolazi dečko i kaže, hoće da ti pomogne. Ne, kao mogu ja sve sama. I onda shvatim, Bože, da li je moguće da do ove mere ne dam nekom da mi pomogne ko se sam ponudio, stvarno onda kao kako deluješ okolini. Ja sam vežbala, već počela vežbom i kao nosim haljine, kao ajde bit ću ženstvenija i stanem, nestane mi tečnost u kolima za staklo. Dobro. I ja zaustavim auto, rekao je daj da sipam tečnost, otvorim ja haubu, sve u haljinu. Dobro. Dignem je ono i otvorim, kad nailazi neki dečko s firme i kaže, jel ti treba pomoć? A ja ni pet ni šest, ja rekao, ne. I ja nastavim da odvraćam, on kaže, si sigurna? Ja kažem, kakva pomoć, dečko, sipam tečnost za staklo. Sipam i ono, ja sam pomislim, džaba ti haljina. Sve je džaba. Sve je džaba, umjesto da sam rekla, jo, hvala ti, naravno. U stvari, uvek, ja sad kad vratim film, najbolje sam u životu prošla kad sam bila ono dama u nevolji. Znaš, oni se lepo osete da ti... Vole, mislim, ljudi vole, evo, ti sama znaš, mislim, ako već imaš taj princip davanja, ti voliš da daješ i dobro se osjećaš kad je tako. Zamislim, da mi daš i ja to odbijem, baš bi ti bilo bez veze. Da. Tako se oni osjećaju sve vreme. Oni se onda osete nepotrebno, suvišno u stvari, da. Suvišno. Mi pravimo taj moment suvišnih. Da, to moramo, ali to je zaista, eto, to je kad i otkriješ, eto, ta priča o uverenjima, otkriješ uverenje, ali u realnom životu ti je zaista potrebno više situacija da to konačno počneš da primenjuješ u praksi. Ti si možda i shvatila nešto, ali dođe situacija i ti mahinalno radiš po starom. To je, ako radiš na tome, ti odreaguješ. Ali dobro, već sam moment da si primetila da je nešto, aha, sad sam opet uradila po starom, je već dokaz da je počelo nešto da se menja. Da. I kako mi shvatamo da smo počele da bivamo u toj ženskoj energiji? Šta počne da se dešava? Ljudi joj primećuju razliku. Joj primećuju, da. Da, baš si nežna, joj nešto si se promenila. Prolepšala, da. Da, primećuju tako i odjednom nude pomoći. Jel ti treba, ma pusti, odjednom nama krenu da govore, to ću ti ja rešiti, nema ništa da brineš. Uglavnom sam ja ta koja to kaže, kao da vidiš sad se desilo. Znači, prirodan tok se dogodi da ljudi vide da imaju prostora da pruže nešto i onda oni se uključe, sa muškarcima pogotovo, jer oni će se osjećati dobro. Mislim, aj mir, ajde da počnemo. Naravno, ali je taj moment interesantan, odnosno zapravo možda i najveći ono wake up call kada telo počne da strada, to je već onda zaista ona negde granica kada to počinje da bude nešto što zaista je u tom trenutku bitno da počne da se menja. Da više nije stvar hoću, neću, nego trebalo bi stvar. Da, mislim da smo tipa treća ili tako četvrta zemlja ono po broju raka grlića materice. Mislim, to je stvarno... To su ženski organi, onda štitna žlezda, tačno da je govor. Žene više ni ne govore kako se osjećaju, to guta. Zato što je to kao slabost. Tako je, vozi ti, dalje imaš ti svoje dete, posao, ajde, posao, da, pustiti iz njih. Da, i dok se skroz, dok ne kolabiramo totalno, kao, mislim da je trenutak došao da možemo pre toga da nešto zaista uradimo. Paradoks je da si ti toliko naučena da budeš uvek jaka, da čak i kad ti je teško, ti to do te mere potiskuješ kao moram da budem jaka, dok onda zaista, ja sam o tom i nedavno pričala, bolest ne dođe kao jedino što može da te zaustavi. Kao jedini spas koji može da te natera da kao, stani, jer sve ostalo ti bi rekao, ne, baš mene briga, idem ja dalje, ja mogu i bez ovog, i bez ovog, i bez ovog, ali jedino zapravo što nekada može da nas natera da stanemo i razmislimo jeste to fizičko telo koje počne da pokazuje određene simptome. Upravo to. Mislim, ovo se odnosi i na muškarce koji ako su primetili da su pasivni ili da su eventualno u odnosu sa ženom koja je prilično dominantna i oni to mogu da promene. Da. Tako što će oni krenuti u akciju, oni će predložiti, oni će rešiti, oni će tražiti. Znači, prosto mogu i sami muškarci da se pokrenu na to, ne moraju da čekaju da žene promene svoju energiju. Svako za sebe, da. Pa ćemo svi kolektivno verovatno doći na neku mnogo bolju tačku. Ja mislim negde da smo sad na nekoj klackalici. Boga mi, ovo sve što se dešava, ne znam šta bi rekla stvarno. Stvarno je klackalica, ali verujem da kako odabereš, da vidiš da ćeš se u toj grupi i naći. Nekima će sigurno biti lošije nego što je bilo, ali ovo jeste stvarno neka godina čišćenja.
svega i svačega. I meni ono je to jedino što je dobro, definitivno jeste što imamo više vremena i da mislimo o ovim stvarima. Znači, tako da bismo se zapitali. O ženskoj energiji, kad treba da uradim to, da stignem tu kasnim, onda moram da zovem. Da. Yes. Tako da, Marija, hvala ti još jednom puno. Vidimo se, naravno, uskoro, već smo rekla u prošlom videu, kada budeš imala neke novitete, kada se nešto novo bude dešavalo. Naravno, svi pratite Mariju i na njenom Instagramu, Harmonija duše, ostavit ću link dole. Zapratite i nas, kako bi vam redovno stizalo obaveštenje o svemu onome što snimamo, a mi se eto vidimo u narednom videu. Hvala puno što ste gledali. Ćao! Ćao!